Moja publika su građani Kljajčeva, rodbina pokojnika. Ja sam Sara Novković Tepšić, iz Kljajčeva sam, imam 28 godina. A što se tiče zanimanja, pa sad bilo pisac, oproštajni govor. Moja supruga piše oproštajne govore za sahranu. To je njeno sad trenutno zanimanje. Za mene ona je pesnik. Umesto oproštajnog govora za Mošu Novakovića, pročitat ću vam moju pesmu Ključ, koju bih voleo da mi pročitaju na sahranu. Muzičari, fotografi, šminkeri, frizeri. Mislili ste da ste već čuli i videli sve profesije koje mogu služiti jednog pokojnika. E pa niste. Grubljanski biznis dobio je još jednu plodnu granu. Mediji navode postoje ljudi koji će vam napisati posmrtni govor i isti pročitati na sahrani, a cena do 150 evra. Ajoj, mila teto moja, ajoj, mila uspomeno moja. Ja ne pjevam, što pjevati znajem. Život ponekad ume da bude nemilosrdan, ostavljajući nam beskrajnu tugu i bol. Juče smo na večni počinak ispratili Maru, a danas se opraštamo od njenog supruga, Mirka Karasa, koji je preminuo u 75. godini. Dragom vesti da nekada popularne narikače danas menjaju vešti govornici, vodimo vas u Kljajčevo, okolina Sombora. Mošo i njegova ćerka Sara prvi su javno stali pred kameru i deklarisali svoju profesiju kao pisci govora za sahrane. Ovo je pisanje i čitanje posmrtnih ili pogrebnih oproštenih govora. To je posao koji radim od 2005. godine, znači 17 godina, otkad sam zaposlen bio kao poslovođa groblja u mesnoj zajednici Kljajiće. Pa ja mislim da prvo što je tata, jel, nekih 17 godina već piše, zatim što smo nažalost imali mnogo smrtnih slučajeva u porodici, između ostalog pišem i poeziju, koja je negde krenula isto nakon tih smrtnih slučajeva, gde spominjem gubitak najbližih i smrt. Ovde saznajemo da za njihov kraj govori na sahranama nisu ništa neobično. Pa ni ne čudi da pioniri ovog biznisa potiču baš odavde. Možda je to vezano sa prije, jer ovde, posle kad su došli ovde Kulinško mesto, faktički 100%, ajde neki tamo Švaba i ostalo Mađara, i na neki način nije bilo sveštenika, mada su oni svi kršteni, potajno i sve, ali nije bilo toliko sveštenika da održavao pel. Nezgodno bi bilo da pokojnika ispratimo na taj njegov posljednji put bez nekog prigodnog govora. Šta treba da piše onda? Pa, po mom ličnom viđenju, trebalo bi da opiše pokojnika onakav kakav je on bio, ali ne navodeći suoparne činjenice, nego njegova ili dela ili nedela. Tako da ga možemo kroz tu, sebi vizuelno da predstavimo kroz tu pisanu reč, odnosno izgovorenu reč. Mošo već 17 godina radi na groblju. Poslove od grobara do administracije, od kopanja rake pa sada do ispraćaja pokojnika uz prigodan govor. On je taj koji prikuplja informacije o pokojniku kada umre, a za to ima od skoro i upitnik.
Sara je doprinela tome da posle skoro dve decenije na svoje govore počne da gleda kao na biznis. Uspostavljam kontakt sa najbližim srodnicima pokojnice ili pokojnika. Oni dolaze ovde u kancelariju na mesnom groblju ili ja odlazim kući kod njih da bi poneo taj upitnik sa, gde tražim od najosnovnijih biografskih podataka, datum rođenja, imena roditelja, srodnici u porodici, školovanje, ženitba, udaja. Zašto to radite? Pa radim zbog ovo što sam vam rekao, da sam empatičan osoba. Sa svojom Sarom godišnje napiše između 20 i 30 govora. Još nisu izašli iz granica svoga sela, ali im je u planu. Kažu da taj jedan govor košta 150 evra. Da li ste vi bogat čovek? Kakvi 150 evra? Ja svoje govore naplaćujem od 1500 dinara, ali ne 150 evra. Ajde, razmišljate bar sad malo da podignete cenu. Sa čerkom uvek imam nesuglasice u vezi cena govora. Ona je zato da ipak zbog date situacije se cena podigne. On je ceo život tako skroman. On, do nedavno on to nije ni gledao kao posao, nego eto to on tako odradi svima ko traži. Ljudi nama daruju još 500 dinara, tako da faktički taj govor je 2000 dinara. A ja mislim da najminimalnija neka bi mogla da bude 3000, recimo. Prvo, tih 150 mi je nekako abnormalno, mada i ovo što mi radimo za 1500 je van svake pameti, ja bih rekla. Koliko biste novca dali za govor? Ništa. Ne biste platili? Ne. Zašto? Ja smatram da govor piše neko ko je, odnosno da o meni priča neko ko je meni blizak. Neko ko mene poznaje i ko može reći nešto mojim dobrim i eventualno lošim osobinama. To da li će neko nekom da plati ili će piše, to je suštinski njegova stvar, znači njegov izbor. I svaki čovek je slobodan da čini svoje izbore. A oni koji su znali pokojnika i koji žele da nešto kažu su takođe svedočanstvo te posebnosti i tada sve zadobija svoj pravi i potpuni smisao. Reči kada su iz srca, one su uvek lepe. Ne treba im nikakvo ukrašavanje. Najprostije reči zvuče kao himna i pesma i to je u stvari lepota koju je čoveku sakrivena od strane Boga. Da kada propoveda i ispoveda i svedoči ljubav, to više nije običan govor, nego je himna u kojoj su zajedno nebo i zemlja. Mi smo proverili da li su govori nešto što se kao biznis razvija i među prestoničkim pogrebnicima. Aleksandar je jedini pristao da za nas govori na ovu temu, jer nijedno pogrebno preduzeće koje smo pozvali iskustva u pisanju ovih govora nema. On klijente na onaj svet ispraća već skoro dve decenije. Pa za sada takvih zahteva nije bilo. Smatram da je to možda češće praksa ili potreba u nekim manjim mestima i da je to zastupljeno u tim sredinama. Na beogradskim grobljima trenutno takvih zahteva ili nema ili ih nema puno. Siguran sam da ako se desi da potražnja za tom vrstom usluge bude veća, bude češće, jel tako, znači onda verovatno će se svako pogrebno preduzeće potruditi, znači da angažuje ako je potrebno nekoga ili svojih redova ili nekog drugog, znači da pomogne porodici i u tom smislu. Da li bi to u jednom trenutku možda moglo da bude, nemojte mi držati za reč, naravno 40-50 eura, da li će neko da plati više ili da časti nekoga dodatno, znači pretpostavljam da ako bi potražnja za takvom vrstu usluge bila veća, da bi možda i ta cena negde mogla da bude između 50-60 eura.
Rođen je 25. februara 1947. godine u Kljajićevu od oca Janka i majke Milke, rođene Tarbuk. Pored Mirka, roditelji su imali još dvoje dece koji nisu među živima. U javnom komunalnom preduzeću pogrebne usluge ovakvih zahteva još nisu imali, ali oni su već stigli u još dalju budućnost, onu virtuelnu. Mi smo krenuli da napravimo knjigu sećanja u elektronskom obliku koja će se čuvati trajno. Pa tako sada možete u online korpu baciti cveće, sveće, klupicu za pored groba i sve će to na grobno mesto vaših umrlih predaka odneti zaposleni ovog javnog preduzeća. A umjesto govora... Na ovoj našoj elektronskoj čitulji neće biti samo kratke te čitulje, može čak da se da i omaž. Taj omaž u zavisnosti može da bude od toliko i toliko karaktera, toliko slova, toliko reči i u zavisnosti od toga će i biti cena. Očekujem da će ovo biti dostupno svim našim sugrađanima. Sigurno će da bude manje od 150 evra, s tim što će svaki omaž i svaku ovu čitulju prilikom izdavanja naših sugrađana, naši ljudi, filolozi ovdje, će da isprave slovne greške, ispravit će možda rečenice ili tako nešto. Tako da svaka čitulja mora da bude dostojna našem narodu i ne može da bude niti uvredljiva, niti na bilo koji način može da povredi nečija druga osjećanja. Sve ove elektronske čitulje, kompletan tekst, imat ćemo i web spikera koji će da pročita kompletan tekst. Dok se posao pisanja i čitanja posmrtnih govora polako razvija, u Srbiji je danas sve teže, gotovo nemoguće je naći žene koje su nekada naricale nad grobom pokojnika. U našem regionu još uvijek ima poneka narikača ili tužilica. Niti ima žalbe, kaže, bez leleka i tužilice. Dođe čovjek pa zaleleče, pa šta ima ljepše od toga? Ili tužilica koja zatuži, šta ti je to sunce? Da vam kažem da ima još ovima našima krajima, među ima starijega naroda, još i dan danas tako javču. A sad sam bila baš lana, evo tu jedna starija žena, drugo selo od nas, javču, sve se nadvijaju nad škrinju. U Crnoj Gori, negdje na pola puta između vrha Bjelasice i reke Morače, živi najpoznatija crnogorska tužilica, Milica Milošević. A u okolini Petrinje u Hrvatskoj ovaj posao od zaborava čuvaju Radojka, Zorka, Savka i Mara. Evo sunce moja sna. Evo gdje ja tužim. Vidiš, pišti majka za sinom, pišti... Pište djeca za ocem, žena plače za mužem, no što je normalno. Naricanje to je neki osjećaj iz srca, nešto osjećaš prema tom pokojniku ili rođaku. Nije to ono što mora se, nego to iz duše onako dođe ti da ti ideš oplakati toga čovjeka ili tu ženu, tetku, strinu. Pa i mlada nešto kad umre, onda još i gore. Naricalo se o pokojnikovim dobrim osobinama, osjećanjima, plakalo se za njegovim odlaskom. Neke narikače su znale da uzimaju novac, ali većina je to radila besplatno. Nisam čula nikada da je neko nekome platio, nego se moralo ostajati poslije na karmenama ili večerama. Mošo i Sara svoj posao rade profesionalno i sa puno ljubavi. Kada on skupi podatke o pokojniku, te informacije zajedno uobliče u posmrtni govor. On je zadužen za biografski, a ona za emotivni deo.
Mošo je taj koji ove govore najčešće i čita. Ovde dolaze na sahranu desetine ljudi. I bez obzira na to moje iskustvo, ja uvek imam neku blagu tremu. Ali čim izgovorim prvu rečenicu, to nestaje. Pazim na dikciju i da ljudi budu zadovoljni sa mojom interpretacijom. Kakav je to posao? Pa, nije lak, ali je, ja bih ga opisala kao human, kao i umetnički. Pa ja se trudim da da to ne čitam, zato što je jako to emotivno jako i mene to pogađa, mislim svakoga pogađa smrt. Ali nailazim na te govore i trudim se da ne čitam, ali nekad moram da je slušam. Ne moram, nego treba je publika da ona to pročita i da to sve bude kako treba i kako on, da ona bude zadovoljna s tim. Sara ima u planu da ovo postane posao od koga će moći da živi, da napravi sajt i poveže se i sa ljudima iz inostranstva, koji ne mogu doći na sahrane svojih rođaka, ali mogu im se obratiti uz govor koji bi Novkovići napisali. Postoji neki govor koji nisi napisala, voljela bi da jesi? Nismo napisali kad je moja mama preminula. To je prosto bio velik šok. Tako da niko nije bio u stanju da... Postoji neka rečenica koja bi bila obavezna u govoru mame? Pa... volim te. Za meštane Kljajićeva govor se podrazumeva, a jasno i znaju šta žele tamo da piše. Šta da piše? Celu svoju mladost proveo sam tumbajući se po moru Jadranskom. Pošto mi je poziv bio mornar, 27 godina sam bio na brodovima ratne mornarice. Sportski radnik, bio društveni radnik, a bio dobar domaćin. Možda je malo bio brz na pištolju, kaže ovako govor, a se brzo i vratio. Ali je u biti bio veseljak, nasmio se, bio druživan. Poznavali se ga dosta u Vojvodini, u stranstvu. Pa na kraju biće, neko će reći to je bio naš tata ili moj muž. Ja inače imam tako neku fobiju od toga svega, i od govora, i od groblja, i od smrti. Kao mali, kao dečak sam izgubio dosta prijatelja mojih godina. Tako da je to ostalo na mene jako, jako velik utisak. I ne želim da pričam o tome. Mislim, nadam se da će ona meni pisati govore. Iskreno se nadam.